Ovih dana javno komunalno preduzeće Toplica počelo je sa uređenjem grada i prigradskih naselja kada je u pitanju zelenilo. Razgovarali smo sa direktorom Vojmirom Čarapićem. Gospodine Čarapiću, u toku protekle nedelje radnici javno-komunalnog preduzeća Toplica imali su pune ruke posla, što se da i primetiti u centru grada i bližoj okolini. O kakvim aktivnostima je reč? Prošle nedelje komunalno preduzeće je počelo sa sadnjom cveća i drvenom cveća niskog rastinja na najvažnijim mestima u gradu, odnosno najistaknutijim. To su žardinjere pored glavnih ulica u gradu, pored sata i šetališta ka opštini, pored crkve, kružnim tokovima, ulazu u grad i tako. Kakve su reakcije naših sugrađana? Građani dosta pozitivno, čini mi se, gledaju, dosta pohvalno na sve to. Moram da kažem da ovo nije ni završetak, samo početak ulepšavanja grada. Svakako posle ovog ide i sadnja sezonskog cveća. Mogu da kažem da prošle godine smo se dosta fokusirali bili na čišćenje divljih deponija i na redovno održavanje i održavanje javne higijene, a ove godine idemo sa malo više ulepšavanja, oplemenjavanja prostora u kome živimo. Kakva je trenutno situacija kada je reč o javnoj higijeni u gradu i prigradskim naseljima? Moram da kažem da mi ulažemo maksimalan trud, da smo sa naše, kažem, strane zadovoljni, građani ocenjuju i oni dosta pozitivno, ali moram da kažem i to da i građani dosta učestvuju u svemu tome, da se pazi u odnosu na ranije i da se pravilno odlaže smeće. Koliko vam za dosadašnji i budući rad znače pohvale, kritike, dobronamerni saveti naših sugrađana? Pa svakako da znači, znamo gde treba da usmerimo, znači, svoj rad. Ono pohvalno svakako nastavljamo, dobronamerna kritika svakako i to znači i pokušavamo da unapredimo i ono što do sada nije bilo najboljem nivou. Da li to znači da će javno-komunalno preduzeće Toplica u Kuršumliji obezbediti dovoljan broj kanti za odlaganje otpada kada je reč o PET ambalaži i drugim sirovinama? Pa za sada potrebe su na zadovoljavajućem nivou, ali gledamo što više da proširimo, znači, oblast delovanja. Šta građani Kuršumlijske opštine mogu da očekuju u nekom narednom periodu kada je reč o radu javno-komunalnog preduzeća Toplica? Što se higijene tiče, kažem još jednom, trudit ćemo se da nastavimo ovim tempom, ali još jednom mi apelujemo na sve građane da se prema zelenim površinama i prema ovim zasadima sad ophode kao prema svom dvorištu, jer uopšte grad to i jeste svima nama, a čistoće i održavanje javne higijene predstavlja kulturu našeg grada i svih građana u njemu. Ukoliko se slažete, da pogledamo anketu šta naši sugrađani kažu o nedavnim aktivnostima. Naravno, sa zadovoljstvom. Pa dobro, lepo je. Pa vam se sviđa? Ali biste imali neki predlog drugi, da se nekako drugačije napravi? Pa ne. Pa nije loš. Mogu bi još i bolje to da se odradi. Ali imate vi neku ideju kako bi to možda moglo da izgleda drugačije? To, pa ne znam, to ima i ova stručna služba što to radi, to je u redu. Ne bi se ja njima tu mešao, nisam ja za to. Ali ovo sad nije loš, može još toga da se radi, može park još da se uredi. Od nam to sam i mislio, da li imate neku ideju? Parking prosto, najkritičnija stvar u Kuršumliji. Nemate gde da parkirate. I ovo što ima dole malo da se parkira, to ovi taksisti zauzmu. I imam jednu primetbu na ove što prose, pa oni dvoje onda što su sad. Svakog četvrtka ne može da prođe za neko ne traže neke pare. Ako ima neko tu uopšteno da to spreči, da više ne sreće ljudi, ne traže pare. Vrlo dobro. A vam se, imate možda vi neku ideju da nešto drugačije su radili? Pa nemam nikakvu ideju, šta sam malo starije osoba. Znači, u suštini vam se sviđa? Sviđa mi se. Da li ste zadovoljni sa radom komunalne službe iz Kuršumlije? Mi, ja i ne znam, nisam odavde. A niste, a vi? On jeste. Da li ste zadovoljni sa radom komunalne službe iz Kuršumlije? Komunalne službe. Evo, ovo su sad radili pre par dana, ovo zelenilo. Jesmo zadovoljni. Pa to. Potpuno sam zadovoljni. Samo nismo zadovoljni što se lome klupe. E pa to. To bi trebao zakon da se napravi, zakon da se ne lome klupe. Da se ne krade. Komunalno je već u redu.
Da, pa, ali vam redovno čiste redovno džube i to čiste, tako? Čisto, sve moguće, nema se požalima. Ali imate neki predlog, pošto ste pomenuli klupe u parku i park, nešto što biste vi na nekim vaš način skrenuli? Na šta nemaju? To, to. Nema korpe. Aha. Za smeće. Prije sam nosio, nigde korpa nema u gradu. Mora da imam repostavljeno, pogotovo na niže pijaci. Znaš šta bi ja imao predlog? E, pa to. Ima predlog za ovaj spomenik što je napravljen. Jedno slovo, ne može da se... Da se dolazi, pojača. Da se... Dolaze ljudi sa, iz turizma, razumeš? To je ovaj stari spomenik, da, njega mislim. Nema slova, znači to treba se napišu slova, kad je namešteno, za koga da, je da taj vidi, spomenik, da vidi narod, da pročita. Dolaze, slikaju, nema sada da slikaju, to je sramota, za male pare. Čistoća mora se obrati malo pažnja na čistoću. Prljav je grad, ova Banjska, to je sve upropašćeno ljudi, to mora da bude. Ne, dobro je. Da li nije, nije. Smrdi dole kad bacaju smeće svud, bacaju one, viš, da imaš ove kante za smeće, nema nigdje. U šumlju, gde ti je korpa? Pa nema zakona. Ma nema zakona, nije, pa treba malo. Znači moramo prvo zakon da... Zakon obavezno da se to sredi. U Sloveniju ne smeš pikavac da baciš i napraciš kazni. A bili ste i tamo? Pa nema čistoće da legneš na patas ako ćeš sada. I ne stisti su 12 sati, no. Ujutru u 4 sata do 6, u 6 nema više čišćenja. A ovde se čisti u 12. Da li ste zadovoljni sa radom komunalne službe? Jo, ne. A? Ništa me ne piti. Što? Pokažite slobodno. Žurim. Dobro. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Fidjak. Da. I ovo komentar je vezan za ove žardinjere ovde. Sve u redu. Da, jer prelepše je. Sad su zaista polepšali malo grad sa ovo... Sa žardinjerema, tako? Sa žardinjerima, što upravo kažete. Znači sviđa ti se, tako? Sviđa mi se, zaista je lepo. Dosta se promenilo i park. I vreme bi bilo da se ovako i pravi, jer da imamo izlazak u grad sa decom, da je čisto i prirodno i sve lepo. Pa još ponešu neki ruže da se posadi ovde kao što je bilo ranije. I ovamo da se fontana onda voda kao što je bila, nego onda sve su prekidali, onda i vodu. Onda na ovaj... Česmi, ili tako? Na Česmi, onda je u parku. Pa uređenje je ekstra i jednom da neko preuzne, da nešto radi u ovom gradu, ovo je lepo. Novi direktor komunalne je učinio puno za ovaj grad, za okolinu. Bar ja živim tamo u Pepeljevcu, od petlje ovamo, ono je pravo, prava milina da se vidi. Nema više deponija, divljih, sve to uklonjeno. Posađeni su i cveći i borove, evo vidim i u gradu neke nove tuje, neko cveće. A čujem da i radnici zadovoljni, da se plate daju redovno. To... Znači nemate primedbe, ili tako? Nemamo primedbe, radi se super. Dobro, ali imate nešto vezano za uređenje isto ovako i u samom parku? Neki predlog, nešto? Pa nešto u parku, nešto nisam. A, imam. A izvodio sam i radove svake godine, makar po jedno mesec dana u Kopaoniku, pošto oni tamo imaju prugu. I znao sam i pokojnog Kočagina i sve ostale direktore iza njega. Sramota je što u ovom našem gradu, u ovom našem lepom parku ne postoji jedan veliki spomenik Kočagina. Civilizovao je narod, zaposlio je 3000 radnika iz ovih okolnih brda i sela, gde su ljudi dobili stanove, kupili plačeve i školovali decu. To je sramota je i to treba neko, a ja se nadam da sad ovo novo rukovodstvo, razumeš, da će to da nešto uradi nakon toga.